Dobro večer, Zoho. Dobro večer, genijalci, kako ste? Dobro, ti? Ja, fantastično, nikad bolje. Evo, prvo čestim ti na otvaru još jednog sigurno uspešnog budućeg projekta. Pa ja se nadam. Pa, sudeći po svojim prošlim. Onda neka drugi rade dovoljno. Reci mi, prošla godina je bila godina tuge korone i sve, izgubila si mnogo kolega. Koliko si radosna što ste ponovo, evo, kreću veselja? Pa vidi, život je, smenjuju se tužni i radi se trenuci. Ja prosto sam našao pravu priču, upravo se takav restoran zove, u svakom smislu reći, i ljudi, i prostora, sve mi je odgovaralo, nisam mogla da odbijem, sigurno i ne bih, a drugo, pauzu sam pravila 3 godine, narod je konstantno tražio, kaće kafane, evo, konačno kafana, tako da svi smo željni muzike, kvalitetnih provoda, tako da, veruj mi, prvo se ja radujem. Kad smo kod tvojih prošlih kafana, mnogo od tvojih kolega, da kažem, pogurala s tim i karijere i pevali su kod tebe. Hoćeš li i u ovom projektu imati, ne znam, neke nove mlade talente ili... Pa imat ćemo, bit će svega. Svega. Hoćeš li ti pevati? Pa to je nebitno, ja svako večer pevam, tu nema, ne da možda prođe. Nikako. Da. Kojom pesmom započinješ uvijek? Sve, sve. Sve, a? Sad vidite kiše, ali sve ide. Sve ide kako treba. Evo, sad smo te slikali sa partnerom sa kojim si otvorila kafanu, ne znam da se sećaš u Zadruzi 3 sa Janjušem si planirala, a da Maja bude hostesa, šta je bilo sa tim? Janjuš se javio, verovatno će doći. Da? Što mi je drago što će doći sam, tako da vidjet ćemo. Ništa od Maje hostese, pošto je trebalo da bude, ja mislim, hostesa ona u kafani. Ne bih od toga. Ne bih, da? Ne. Tako da čekam mog brata da dođe kao host, bio je tamo za kasnije, ali nikad se ne znam. Možda i sa njim neki projekat. Nikad se ne znam. Ništa, Zoho, hvala, želim ti uspešno veče. Dobro mi došlo, pustite se, potpite, ne slušajte muziku, ima vremena za sve ostalo. Hvala puno.